Da moj bicikli za pare, tako da idemo da mu nosimo bicikli Kinezu i da vidimo šta će se desiti, za koliko ću ga prodati i tako dalje. Bicikl jednog tamo, vidjet ćete ga, da ću da vam pokažem bajs. Nadam se da ću ga prodati bar za 3000, što je i dogovor da ga prodam. Ja sam tražio 30 evra, ali za 3000 može da ode. Sad ćemo da vidimo. Medelin i sa kim svoj plen idim, pa di veran Medelin, gaz gaz jakuzin. Ja Balkanac ne delim i sa kim svoj plen idim, pa di veran Medelin, gaz gaz jakuzin. Ok, evo ljudi, idem, vozim bajs, nosimo bajs Kinezu, vidjet ćemo koliko ćemo keš uzeti za ovaj bajs. Sve je tu. Dobar dan. Sve je tu. Kamera. YouTube. Ja. Da. Ko je YouTube? Na YouTube. Ne, neće ti, seći ću ja. Ovo je taj bicikl. Ti ko je YouTube? Ja isto gledam. YouTube, dolar gospoda. Češ da te nađeš. Kako je to? Na YouTube, daj meni. Drži ti ovo. Imam ja kući nove i još biciklove. E, koga košta? 200 evra. Neće da piše. Nema itena. E, ovo je bolje. To nije na prodaju. To nije moj. To je od sestre. I gde sad traži? Evo, samo nema sliku. Sođi na ne, sođi na ne. Prodajemo bajs Kinezu. Ja sam tebi pitao, ti si rekao nije krivo. Šta? Gume krivo. Nije krivo. Ti vidi. A rekao sam ti da ne radi kočnica, ali radi kočnica. Jezgi, ja sam ti pitao da li je gume krivo, vidi ti probaj. A ne, to je kočnica. Nije, nije, to je krivo, vidi. Nije to krivo, treba da se ušteluje. Treba da se malo ušteluje samo, nije, gume su nove. Jezgi, to je krivo, ovo je krivo, ovo. Da, treba malo da se ove, ove da se malo zategnu. Igra malo, da, da. Ali nije strašno, lepo ide. Koliko mi daš za bicikl? Da ti bude dobar. Imam ja još biciklova, daću ti jeftino. E, ovo je krivo, može za 2,5. Može za 2. Ovo? Može. Evo ruka. Jel ti treba biciklovi, mogu jeftino da ti sredim biciklove. 2000 dinara. Mogu da ti sredim ovakvi za 50, ti možeš da zaradiš. Mogu da ti nabavim ovakve, vidi. Hoću ja to, hoću. Ovakve isto mogu da ti nabavim i onakve. Ko ovaj tu i ovaj tu ovakve. Kako je ti ovo? Kuješ li ti? Ne. Dolar gospoda. Nema, ovo ti je sve. Ne, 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 mora da ja pišem. Eto. E, ima ovako, ti ne da nađe. Ne, ovo je original. Gde je kupila? U prodavnicu, brate, 200. Gde?
u prodavnicu za kompjuter, evo sam ja, evo sam ja, evo ova dva. To sve si ti ja? Da. To sam sve ja. Ima tu moji spotovi, muzika, ovo ono. Ti je iz Renjina? Da, iz Renjina. I radim, na šta još radim? Pravim solariju, drveta, prozore, vrata. Ima da ovo polomu da nađe jeftinije neko? Ne, ova. Daj par, idem. Mm-hmm. Ćeš da ti nabavim još biciklove jeftino? A? Može. Još jeftinije od ovog mogu da ti nabavim. Može. Daj mi sad 3, zato što smo se dogovorili 3, a ja ti sledeći bicikli za 2000 donesem. Imam kući bicikli. Krivo ti točka. Dobro, ja može. Evo ga, to je to. Spremim ti ja još biciklove, pa... Ti trebaju... Ja neću na kameru. Ne, ja ću da obrišem tebe. Ne brini se. To je to, ljudi, videli ste, sredili smo bicikli, dobili smo pare. Lajkujte ovaj video, svi. Snima. Gasi. Sad snima. Gasi kako radi. Gasi.